Kiz Urištvan je ove godine, kao i prošle godine, suorganizator u okviru manifestacije Noć istraživača. Jako nam je drago što je i Subotica deo grada koji učestvuje u ovoj manifestaciji. Podelili smo se, imali smo različite zadatke. Svaki nastavnik je dobio svoj deo posla. Nastavnik muzičkog vaspitanja i nastavnici fizičkog su imali zadatak da naprave flash mob. To je u stvari jedna pokretna reklama. Idemo po gradu i pokušavamo u stvari da skupimo što više dece i roditelja da nam se priključe u 4 sata u galeriji. U holu galerije će biti organizovan Noć istraživača, jedna jako lepa manifestacija gde nas ima svake godine sve više i više. I ići ćemo kroz centar grada, otići ćemo do prozivke, na nekoliko punktova ćemo odigrati ovo i vraćamo se onda u 4 sata na otvaranje kod galerije. Ja sam bubnjar i lupamo i kasnije idu devojke koje plešu i ima govor koji se održava. Meni je ovo drugi put, bio sam prvi put i prošle godine i super je, stvarno lepo je i idu i ljudi gledaju baš. Kako vidim, dopada im se, tako da sve super prolazi i organizovani smo.